Ova traka nema šanci da ti se svija, deka nema dobar ritam i nema dobra rima. Stvarno, nema šansi bez raslika na vkus. Bitot je mnogo tivog i plus, nema fus. Sekoj, glupa pesna da ima mora, ova mnogo zamara, deka mnogo je spora. Ovoj bite shit, dobivate nervni slomovi, ušite vizujat od visokite tonovi. Mnogo je loša, ajde stiča ja bili cvrsta, koja slušaš si glup ili mi ližeš gas. Koji bi ja služao samo degen ili bunala, isto glupa je, deka ima samo tri kanala. Gasi ja, no nešto da ja slušaš te tera, zato a sega odma, ke smenam tema. Životot je težok, džabe je mokta i sila, take izgasam truba da vigi i odmoram se tilata za sluh. Ajde sega odmarajte i so ovakvi pesni ne se zamarajte. Nekam da je slušana, ja napravim onaka 5 minuti za cela traka, mada faka. Ne stavim kompresija ni dobra instrumentalka i ja recitiram na mic od ilja darka. A imam jedan bolje od 10.000 denari, no za gomnovo da go upotrebuvam vredi li? Ne, da go kažam ova moram, deka recitiram isto kako da zboram. No sepak site neka pazat, piskavata truba sega se vraća nazad. Mnogo me nervira, iritira, dominira, vo pesnicava masira, nervi lazi na brzina. Ajde sega dosta je, dosta kurac drvam, odam po patoci i vrvam. Da, da, ajde čaos, pravam haos, sega braos, znaješ ko je tuka, Dudo in the house. I ne može da ti se svidje deka ja kratam na pola strofa. Песна ва е катастрофа!